Meni je drago da je brat Vladan uzeo od mene kolač. Mi se stvarno trudimo i u gradu i u javnim preduzećima i ustanovama da održimo ovu tradiciju. Ovo je pre svega crkva Hristovog rođenja. Sutra slavimo slavu crkve. Ja što se tiče želja želim da poželim svim našim sugrađanima pre svega zdravlje. A lično želim i da ovako bude kao danas puna crkva kada bude liturgija nedelja. Znači, još jednom u godini jubileja kada smo, mi slavimo 10 godina kao sportski centar, drago nam je, velika nam je čast što smo bili kolačari. I još jednom da poželim svim našim sugrađanima srećan Božić, Hristos se rodi.